Ministarstvo energetike je 21. januara ove godine predstavilo budžetski fond za energetsku efikasnost na konferenciji za novinare. Tom prilikom najavljeno je da će prva sredstva iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost, vrednog oko 300 miliona dinara, zainteresovanim korisnicima biti na raspolaganju već od aprila ili maja ove godine. Domaćinstva će ubrzo moći da koriste ta sredstva za zamenu prozora i vrata, ugradnju termoizolacija zidova, tavanice iznad otvorenih prostora, krovova kao i ostalih zidova prema negrijanom prostoru, termički omotač zgrade, za unapređenje sistema grejanja, zamena starih kotlova novim efikasnijim, ugradnju termostatskih ventila, instalaciju cirkulacionih pumpi sa promenjivim brojem obrtaja, ugradnja uređaja za automatsku regulaciju sistema grejanja, instalaciju toplotnih pumpi sa visokim COP koeficijentom učinka, instalacija kotlova na biomasu, sečka, pelet i drugo. Za ugradnju solarnih sistema za potrošnju tople sanitarne vode, unapređenje sistema unutrašnjeg osvetljenja i ostalih poslova usmerenih ka povećanju energetske efikasnosti, poručila je ministarka Mihajlović i dodala da zainteresovani korisnici neće morati da donose mnogo dokaza i papira kako bi došli do tih sredstava. Prema njenim rečima, ministarstvo će do kraja februara raspisati javni poziv ka bankama koje su zainteresovane da učestvuju u tim projektima, a banke će potom raspisati svoj javni poziv za fizička lica. Svi koji žele da dođu do kredita sa subvencionisanom kamatnom stopom za projekte energetske efikasnosti, moraće da popune obrazac u kome će navesti koliko planiraju da uštede energije, rekla je ona i dodala da će morati da prilože i dokaz da su vlasnici navedene imovine. Resorno ministarstvo će potom napraviti listu projekata koje će birati određena komisija, a posle toga će se sklapati ugovori sa bankama i korisnici će moći da dobiju novac za projekte energetske efikasnosti. Navedeno je i dodato da se očekuje da će banke biti zainteresovane za ovaj posao, jer je to dugoročni posao, pa će i kamatne stope biti niže. Sredstva iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost moći će da koriste fizička lica, domaćinstva, kućni saveti i lokalne samouprave. Navedeno je takođe i da oko 60% novca iz tog fonda jeste namenjeno domaćinstvima, a 40% ostalim institucijama. Devastirane lokalne samouprave moći će da koriste 100% tih sredstava za neki od projekata energetske efikasnosti, dok će ostale opštine moći da dobiju do 70% tih sredstava, a ostatak će morati da obezbedi iz svojih budžeta. Inače, Srbija troši 3 do 5 puta više po jedinici društvenog proizvoda od zemalja Evropske unije, a 2 do 3 puta više od zemalja okruženja. I to je mogućnost da uštedimo i racionalno trošimo energiju i novac za račune. Očekuje se da će, zahvaljujući ovom fondu, u naredne 2 godine za 3% biti povećana energetska efikasnost u Srbiji.